Recite nam, kako se rasklađujete tokom ovih tropskih dana? Sladoled i voda. I voće. Što manje žitarica. U stvari, ne, hljeba. Testarinu ne unosite na ovoj vrućini. Već vode hladne, sladoled hladan i voće po mogućnosti. Ima para da kupi. Pa sa klimom. Sa klimom i vodom. To je to. Neki sladoled, nešto? Pivo. Pivo pre sladoleda. Da li se više prodaje sladoled budući da je sada temperatura mnogo veća? Pa manje. A i ako se prodaje, to su ovi ladni. Baš ovo. Rumenko i tako to. Ali to je sitno za naš prodaj. Manje se ovi drugi kupuju. Da li imate češće pauze ili ne? Pa mogu ja da napravim pauzu. Nama ne brane. Naprimjer sad od 1 do 3 sata mogu da napravim pauzu. Ali ne isplati mi se da idem kući, daleko mi je. Ovako. Imam olakšavajuću okolnost što se nalazim pored jedne ambasade koja je nadležna za ladovinu. To je gore. Treća stvar, ovi iz ovih firmi nemilosrdno troše struju na razlađivanje, tako da ja i osetim neki slučaj, neki dejstvo toga. A treća stvar, razlađujem se čistom mokrom vodom. Najlepša stvar na svetu. Kad mi to dosadi, ja odem preko puta tamo, ima i dinja, ima i lubenica, s vremena na vreme. A inače, bez obzira na temperaturu, ja sam naučio, ja mogu da izdržim 7 leta, ali ne mogu ni jednu zimu. Znači, protiv leta se uopšte ne bunim. Normalno je da u leto bude vruće i da bude i vrelo. A zimi je normalno da idemo po Đorđan planinu. Tako nam najavljuju i tako će biti.